Pazite kakav je to switch, napravite YouTube. Sam ja deo YouTube Partners programa. Evo sad, ne znam, treći ili četvrti agent s kojima pričamo i tako dalje, gde oni sad vide da to ne može, mislim, da ja mogu da sledeća stvar, kad bi se desilo to sa kanalom, ja bih prešao na X, na Twitter ili ovamo, onamo, da sad postoji konkurencija među tim društvenim mrežama, da to postaje ozbiljan broj ljudi, da mi tu govorimo, ne možeš da napraviš presek za celu kalendarsku godinu koliko različitih ljudi, ali najviše što možeš, to je 90 dana. Za 90 dana na tom kanalu je preko 300.000 različitih YouTube naloga, verovatno progresijom od 170.000 je na mesec dana, 300.000 i 306.000 je na 3 meseca. Ako bi pravili tu progresiju, mi govorimo o milionu ljudi najmanje koji jednom makar tokom godine tu dolazili ovam onom. Znači, YouTube je odlučio da kanal prigrli, da mu pomogne da više zarađuje, da sad imaš te članove YouTube kanala, da imaš te super tanksove, neke čuda levo desno i da oni rade sa mnom godinu dana već i po na tome kako da taj kanal više zarađuje, kako da taj kanal nismo uspeli da dogovorimo još najbrži način da se vrati taj kanal i da se nesporni snimci integrišu na to, taj kanal bi skočio progresivno, postao bi jedan od 3-4 najveća u Srbiji. Znači, da to spoje samo, da spoje te subscribere i ovamo onamo. Tako da je to ta priča, oni su krenuli na to, ima taj bumerang da je narod krenuo da gleda čak navijači Zvezde u ogromnim brojevima, jednostavno to kao potapanje Vučić levo-desno, ali opet to ne bi bilo dovoljno bez ovog ovde entiteta koji gleda u svoj pupak, gde se ignorišu finansijski izveštaj Zvezde, skandali u Zvezdi i tako dalje, sve sa ciljem ne znam čega, da neku u opoziciji dobije glasove tako što neće smeti da postavi pitanje koja to firma u Srbiji može da bude osnovana 2021. 2022. da zaradi neto višak od 10 miliona evra, da bi Zvezdi pozajmila 10 miliona evra, da plati kao porez. Nema novinara u Srbiji koji će dođe Zvezdanu Terziću to pitanje da postavi. Jer odgovora nema koji je dobar. Ako je Zvezda stvarno pozajmila od neke firme 10 miliona evra u februaru, da bi u avgustu vratila 12,5 miliona evra, to je veća kamata nego kod Jezde i Dafine. Znači, neko za 6 meseci zarađuje 25% kamate na neku pozajmicu. A ako te pare nikad nisu vraćene, to je onda jednostavno crni novac koji možda bude od droge, od bilo čega i tako dalje. Nema dobrog odgovora. Ako Informer, Pink i ne znam šta, imaju svoj interes da Vučićevu crvenu zvezdu potpuno ignorišu, koji interes za to ima N1 i Nova i Krik ili kogod hoćeš da ih nabrojiš, koji jednim tako tuše pitanjem mogu da naprave čitav karambol, da uđem u to ko je ta firma. Kad se to desilo u istoriji sporta da toliki novac firma Tašna Mašna koja se bavi prodajom životinske hrane pozajmljuje bilo kom sportskom entitetu 10 miliona evra. Pazite. Znači, to je taj, kažem, problem tog tetošenja. To kao za opoziciju će da glasaju glasači zahvalni za činjenicu da opozicija ne pokreće te afere. Zvezdaši će se naljutiti ako neko postavi pitanje koja je to firma ili uzela 2,5 miliona evra za 6 meseci, ili je od droge i od ne znam čega fiktivna firma prebacila 10 miliona evra pa se ugasila. Znači, razumete, potpuno poremećeni prioriteti, znači i ovaj kanal moj je eksplodirao zato što naopšte za prepašćenje. Mi smo sad došli do egal tačke, vi to vidite po kanalima koji se prate. Na jednog navijača Partizana koji gleda ovaj moj kanal je jedan navijač Zvezde. Jedan na jedan. I to je otprilike to. To vidite, kaže, koje kanale vaša publika prati.